mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Dobro večer, ja sam stvarno impresionira broj vas koji ste došli ovde, a to znači da mnogi od vas znaju put koji vodi do naše kuće i ovde ćete uvijek biti dobrodošli i ovo je jedna najava našeg bogatog programa koji pripremamo za neki. Prevodilac je u stanju da se posluži najrazličitijim mogućim sredstvima ne bi li učinio nešto što je dakle taj pristup etički koji podrazumeva i univerzalnost, odnosno okrenutost drugim kulturama. Le coq gaulois. Au village, son chant me tire du sommeil. Ça ensoleille l'aube, même si le ciel est gris. En chant ludique, un peu bravache, un peu guerrier, en coup de clairon, une sorte d'injonction à la joie de vivre. Une affirmation de soi d'une ostentation naïve et d'une virilité puérile. J'aime le ramage du coq et son plumage, et j'aime ce fardeau auquel les Anglais nous ont identifiés, dès le Moyen-Âge, croyant dénigrer notre fierté. Crête au vent, bec menaçant et droit sur nos ergots, nous les avons piégés en faisant du coq notre fétiche national. Galski peto, na selu me njegov zov budi sna. Zahvaljujući tom glasnom pevu, dan je veseo i sunčan čak i kada je zora siva. On kukuriče iz zabave, iz igre. Ipak u tome ima i nečeg prpošnog, ratnički izazovnog, poput zova vojničke trubice, poput naredbe da se radujemo životu. Svojim grlenim oglašavanjem dokazuje i vlastitu moć u naivnom razmetanju i detinjastoj muževnosti. Volim njegovo kukurikanje, volim njegovo perje, volim tog gizdavog kicoša s kojim nas Englezi poistovećuju još od srednjeg veka, uvereni da se tako podsmehuju našoj sujeti. Ali smo ih mi uhvatili u njihovu vlastitu zamku kada smo na kostrešene kreste i preteće kljuna, odgovarajući na napad, proglasili petla nacionalnim simbolom. Ovog trenutka u Parizu je 10 stepeni. Kad budemo završili ovaj razgovor, bit će 9. Duva vetar i nema kiše. Ja ne znam iz kog razloga, ja imam dnevnu potrebu da saznam kako je vreme u Parizu. Možda zato što volim Francusku na sličan način na koji Denis Tillinac voli. On kaže da Francusku voli kao voljenu ženu, dušom i telom, kao stidljivi udvarač, ali i zadovoljen ljubavnik, da je grli, da je poznaje, da zna sve njene skrivene kutke, da je voli kao što se voli plavuša kad su lepi dani, ali kad su ružni dani, da je voli jednu tužnu ljubavlju koja ga asocira na Edith Piaf. Rečnik je predložio kao mogući, omiljeni budući književni žanr budućnosti, niko drugi do Danilo Kiš, naš proslavljeni pisac koji je odabrao da život završi u Parizu. On je smatrao da su rečnici vrhunac književnosti i kad čitamo ovakve knjige, sigurni smo da to jeste tako. Naravno, moj rečnik, rečnik gospođe prevodilice, rečnik vas koji sedite u publici iz Ljubljanika u Francusku bi bio drugačiji. Mi bismo možda stavili neke druge pojmove, neke druge pisce, neke druge autore, neke druge junake ili junakinje, ali je Tillinacov pristup takođe meni veoma inspirativan i relevantan. Ono što sam ja najviše volela u ovoj knjizi, nije teško pogoditi, to su one odrednice koje se, na primjer, odnose na Edith Piaf, za koju Tillinac kaže da je ona zapravo francuska Billie Holiday, da je njen glas jedan divan glas žene koja je zaljubljena ne u diplomate, ne u velike pisce, nego u harmonikaše, u obične ljude, da je njen glas glas parijskog viona, glas kiše koja udara u metalne krovove Pariza, glas tuge, glas borbe, prosto glas koji se ne zaboravlja. Tillinac analizira ovde veoma, rekla bih, duhovito, ispreno, inspirativno Flaubera, govori o Emi Bovary i kaže da svakoga dana sretne mnogo, mnogo Ema Bovary oko sebe, da je Ema Bovary zapravo simbol Flauberove duše. Vi znate da je Flauber često govori Ema Bovary, to sam ja, ali Tillinac objašnjava zbog čega je to zapravo tako. On kaže da zapravo Eme Bovary nastaju, da su one junakinje nehotice, da su to nesrećne žene koje se zaljubljuju u bezveznjake. Dakle, da je Ema Bovary našla pravog ljubavnika, koji će zameniti njenu dosadu, paklenu dosadu u braku,
romana ne bi bilo, ali s obzirom da ona našla ne jednog bezveznjaka nego dvojicu, kraj je morao biti naravno tragičan. Tilinak ovde na jedan veoma lep i potpuno, rekla bih, autentičan način opisuje impresioniste, govoreći da su oni zapravo najlepše, najinspirativnije vanbračno dete građanske klase. On posebno voli Claude Monet-a i putuje onim stazama gde Monet sam stvarao, zaljubljeni u njegove vodene cvetove, i zapravo smatra da su impresionisti, da se oni nalaze svuda u francuskoj kulturi. On nalazi, na primjer, boje njihovih pejzaža, ritam njihovih slika u rečenicama Marcela Prusta. Nalazi ih u muzici Debussy-a, svako koji od nas ovde svirao neki instrument zna kako Debussy zvuči. Kad spustite nogu na desni pedal i ne dižete je i svet prestane da postoji. Dakle, Tilinak ovde zbilja Francusku ne pokušava da se predstavi boljim nego što jeste. On ovde ne briljira po svaku cenu erudicijom koju svako jako posreduje jer govori o sobstvenoj zemlji, dakle zna svaki kutak. On ništa ne idealizuje. On govori o sebi, o svom poreklu koje je de facto seosko. Njegovi su u Paris stigli iz Parijske, iz provincije Francuske, sa kartonskim koferima. Kolega nešto zapisuje, posto će da kaže da nisam bila u pravu. Kad tako? Nemam ništa pratiti. Dakle, njegovi su došli iz francuske provincije sa kartonskim koferima i on se zato francuske provincije vrlo rado vraća. Ja kao i svi, verovatno vi ovde u publici, od čitave francuske najbolje znam francusku literaturu i grad Pariz. Jer prosto život je takav da nam diktira da moramo ovde da jako strogo biramo. Ne samo da biramo čak i ono šta ćemo upoznati iako ga toliko volim. Ja bih volila da znam svaki kutak francuske, ali evo najbolje znam Pariz. Pa sam iz tog razloga i volila odrednice koje se na sam Pariz odnose. Tilinak zapravo nekako, imam utisak, veoma poetično opisuje taj grad i on ga zaista opisuje kao grad ljubavi, kao grad slobode i kao grad gde se stvari potpuno menjaju iz osnova, gde se menja baš doživljaj sveta. I to je istina. Negde je Josip Brodski rekao da topografija određuje svest i da bismo mi večeras drugačiji razgovor vodili da se nalazimo na nekom drugom mestu. U tom smislu, Pariz zaista jeste grad koji menja našu svest, ne menja savest, ali menja svest i nekako Francuska je zemlja gde za mene je svaki oblik stvaralaštva mogući dozvoljen. Nije čudo što postoji jedna doza i teatralnosti koja nekom u Francuskoj može da smeta, ali ona je meni privatno istinski draga. Te masovne sahrane književnika koje postoje, ta njihova nostalgija, ti kafeji, ne znam, kafe Flora gde su probili drugi svetski rat, Simone de Beauvoir i Sartre. Kako god mi to tumačili, postoji knjiga Poetika francuskog kafea koju je voleo jako i želo da je objavi jedan divan izdavač, veliki pesnik i veliki francuski đak koji nažalost nije živ, Petru Krdu. To je bilo na prosti izdavačkom planu književne opštine Vršac, Poetika francuskog kafea. Ali eto, tu knjigu možemo da čitamo samo na francuskom. Dakle, ja zaista najtoplije preporučujem, rečem za ljubljeniku u Francusku, naravno da se ovoj knjizi može beskrajno polemisati, ali najbolje od svega je što se ona može čitati na preskom. Dakle, nekih dana ste raspoloženi za more i onda ćete tražiti to u knjizi. Nekih dana za muziku pa ćete tražiti te odrednice. Nekih dana za literaturu i slikarstvo, pa to. Nekih dana za istoriju, pa ćete onda naletiti na podatke gde Tilinak pretpostavlja da su svi Francuzi plemići, i ovim ću završiti, jer je jedan njihov kralj, Andri IV, krenuo po Francuskoj, a vrlo voleo žene, pa s obzirom da nije mogao da ima sopstvene dece, svuda je pokušao da ostavi za sobom trave, jel, muškog traga. Tako da on smatra da gde god je on kročio, ostalo za njim ponešto, tako da je svaki Francuz pomalo plemić. Znate, svaki Francuz nije plemić, ali svaka Francuskinja pomalo jeste princeza. I ovim zaista završavam. U knjizi se nalazi jedan podatak o tome da su za vreme Drugog svetskog rata, u doba najstrašnije oskudice, kad su se svi brinuli o životu i tako dalje, Francuskinji brinuli o lepoti.
Meni je ovo posebno drago i posebno nekako dirljivo. To je tako ženski i tako nekako, to je jedan mali gest, ali taj mali gest razlikuje Francusku od ostatka sveta. One su imale crnu olovku i na golim nogama su crtale jednu ravnu liniju, želeći da pokažu da zapravo na sebi imaju najfinije čarape, to iz daljine tako izgleda. Ja to napisala sam u jednom tekstu, nisam probala, ali sam kupila olovku za svaki slučaj u takvom vremenu na življenju. Hvala vam lepo.